kao jedna od članica Demokratske stranke koja je bila inicijator organizovanja besedništva pre, koliko je bilo, 5-6 godina? Kad je? 7 godina, evo kako prolazi vreme. Dakle, kao jedna od osoba koja je bila inicijator zajedno sa potpredsednikom Šutanovcem ovog besedništva, stvarno sam ponosna što je zaživelo i što traje i na neki način što sve više mladih ljudi se opredeljuje da na tako kvalitetan način kaže šta misli, uhvati se u koštac sa vremenom u kome živi, sa sopstvenim životom, ali i životima svih nas. Naravno da volim, uvek mi je čast kada me pozovu da budem član komisije, jer nekako nije mala stvar biti na večeri koja je posvećena pokojnom premijeru i nije mala stvar ocenjivati one pred kojima je budućnost ove zemlje. I naravno, Zrenjanin je moj grad i onda uvek mi je lepo i kada ovde dođem. Moramo da šaljemo poruke optimizma. Divno je što čujemo kritike od tih ljudi koji su nam upućene i sa ove govornice, jer oni jesu deo nas. I divno je što sa njima možemo da razmenimo mišljenje, da se osvestimo ako nečega nismo svesni. I ta razmena mišljenja je nešto što nam je svima trebalo. Nekako ovi prostori imaju malo iskustva sa demokratijom, ono je nešto novo, još manje sa dijalogom. Ovaj dijalog i ove poruke su nešto što je možda najvrednije i što svakako treba da ostane i za dalje.